Zdravo. Ja sam Dragan Lukić iz Novog Sada i bavim se mrežnim marketingom. U ovom videu ćemo da pričamo o možda najbitnijoj temi za početak vaše networking avanture, a to je zašto bi vi uskočili u vode mrežnog, odnosno network marketinga. U stvari, glavno pitanje je zašto bi vi bilo šta uradili? Da li sećate kada si neko u posljednji put pitao kako si? Zaista pitao? Ili šta radiš? Ali možda najbitnije pitanje od svih pitanja. Kada ste se posljednji put vi pitali sami sebe, kako sam, šta radim i kuda idem. Kad se vi postavite takva pitanja, većini baš nije najprijatnije kad dobije svoje odgovore. Ali u tim odgovorima leže razlozi. U odgovorima postoji činjenica, lični osjećaj. Da li ste zadovoljni svojim životom? Svojim radnim okruženjem, svojim poslom, kućom, stanom, kolima, šta god. U tim odgovorima koje sami sebi dajete, niko vas ne pita. Dajete odgovor sebi. I dajete sebi motiv. Izvinjam se. Ja vam mogu pomoći samo jednim uvidom ono što je mene možda opredelilo. Nije možda nego sigurno. Znajući sve ono što znam i što sam već počeo da prenosim u ovim prethodnim videomaterijalima, aj nastavit ću dalje. Kad sam sebi postavio takva pitanja i pogledao gde sam i šta se dešava, došao sam do jednog jednostavnog zaključka da je ono što mene motiviše da se bavim mrežnim marketingom stvari sloboda. Sloboda se može ostvariti na mnogo načina, ali u nekom klasičnom smislu, onome gde se najveći deo populacije može naći, ta sloboda u stvari podrazumeva finansijsku slobodu. Jer neko ne mora da misli o finansijama, o tome šta će sutra, šta će prekosutra, za mesec, za dva, za pet, za godinu. Da li stigla registracija za kola? Da li plaćam porez na kuću, stan? Kad će čiji rođendan? To su pitanja koje nas svaki dan susreću. I to su pitanja s kojih svaki dan kalkulišemo. Pa da li ću otići, da li neću? Da li ću ići na dečji rođendan? Koga ćemo zvati? Ili vreme da se radi servis na kolima. Ma može još malo gume, evo sad su aktualne trenutno zimske gume. To su stvari koje nas zarobljavaju. Zato što ovog momenta možda nemamo taman dovoljno novaca ili imamo taman knap da takve stvari rešimo u svom životu. Ali dalje ostajemo zarobljeni u tom malom krugu. Koliko para? Toliko muzike. Moja želja je da se oslobodim toga. I zato radim u mrežnom marketingu. Jer kao što rekoh nekoliko prethodnih navrata, jedino sam tu uspeo da nađem način da
radeći ono što već radim, da se ponovim sa početka, dodatno prihodujem, odnosno da radeći na pravi način, polako, temeljno, stvaram osnov za trajno prihodovanje bez neophodnog rada. A kad imate novac za koji morate da radite, a imate ga dovoljno, to je makar ako je mali korak, jedan ulazak u slobodu. Ne mislite o parama. Ja mislim da je gomilu stvari samim tim već rešeno. Škola, obrazovanje, putovanja, vreme provedeno sa dragim ljudima, jer je to često, jako često, izgube iz vida. Jureći za tim dinarom svaki dan, jel? I onda nemate slobodu, nemate vremena da posvetite svojim dragim prijateljima, rodbini, kome god. Sat ili dva dnevno, u par dana, u mesec dana. Zato je moj lični motiv sloboda. Koji je vaš? Ako vam se svidjelo ovo što ste vidjeli i čuli, slobodno podelite sa drugima. Možete komentarisati. Mislim da će ispod biti polje za komentar. A ako ne bude, nema veze, uvijek postoji način da se nešto komentariše. I uvijek, naravno, dobrodošao. Share, Google+, tweet, like, šta god. Hvala vam na pažnji.